ako si slobodan, što ja danas nisam, ovaj, ako je pekarka simpatična, old school fora, doneseš i bombonu, čokoladu i ne kažeš ništa i onda se vratiš sutra, prek sutra, pa već se, ovaj, se to reši kasnije samo. Možda nisam najbolji, ovaj, možda to bolje pitati neke druge ljude ovaj, iz mog bliskog okruženja, skrasiti se tako što se posvetiti sebi, razvijanju sebe, kako god to bilo, posvetiti se nekome koga voliš, provoditi vreme s njim, svoje misli upreti ka porodici, ka poslu i ovaj, onda te to sve, kada se tako ozbiljno pozabaviš time, onda se i na neki način skrasiš i prestaneš da praviš budalu od sebe i da se ponašaš kao dete, nego što se kaže, ozbiljan čovjek ozbiljno vodi računa o sebi, sebi bliskima i svom okruženju, ajde tako da kažem. Mislim da treba da želiš da pripadaš nečemu, pre toga želiš da pripadaš ekipi ovaj, koja je ekipa istomišljenika koja isto opet želi da pripada. Ne mogu svi bajkeri da budu članovi motokluba, to je jedna specifična dimenzija, jedan deo ličnosti koji u svakome od tih zapravo želi da ima želju za pripadanjem, prepozna u sebi i onda dođe u priliku da poželi da bude član motokluba. Sad, ja sam član motokluba Arhangel i to je jedini motoklub čiji ću ikada član biti. Treba da voziš motor, treba da imaš ljubav prema motoru i treba da budeš dobar momak za nas. Imaju drugi klubovi druge principe. Kod nas treba da si dobar drug, da si dobar čovjek, da si ispravan. Treba da budeš, da imaš neki integritet u raznim nekim segmentima. Treba ti vreme. Ljudi, treba se zabavljaju, ne treba da ide nešto, što bi prestao neko da ide na rave žurke, ako mu to odgovara, nek ide samo, nek se bavi drugim stvarima u životu, ne samo da bleji do jutra i pije tamo, ko zna šta sve tamo možeš da popiješ. Znači, treba, ideš malo, provedeš se, pa onda, kad ne možeš, ne odeš na rave žurku i to je, ondaš nešto, radiš što treba radi svaki ozbiljan čovjek. Mlad ili malo stariji, da li si srednjoškolac, kraj srednje, zapravo ne mogu da idu oni na žurke. Znači, da li si na fakultetu, pa onda nemaš razloga da ne ideš, sve moraš da radiš, to voliš to, ideš da radiš, samo mora da sve i ostalo radiš. E sad, druga stvar, ako ti baš škodi, ali šta znači škodi? To znači da radit će nešto previše, pa sad to bila rave žurka, bavio sam previše, ušao u motore ili radio neke druge stvari koje ti previše, znači one ti utiču na ostatak tvog života, jel tako, ovaj, onda mora prestaneš, mora se sabereš. Kako? Tako što se sabereš. Sabereš se sam ili te sabere neko iz tvoje bliske okoline. Moraš se normalan čovjek i da malo razmišljaš, onda ćeš da prestaneš da ideš na rave žurke manje više lako. Možda na detonacija stiže manifestacija skupljenih frustracija, stvarnosti halucinacija.